Gradonačelnik Vasić je prilikom obilaska deponije rekao da je reč o značajnim investicijama u oblasti kvalitetnog upravljanja komunalnim otpadom. Naredne godine očekuje se i realizacija programa primarne selekcije otpada uz podršku Ministarstva zaštite životne sredine vrednosti 700.000 evra. Za izradu idejnog rešenja i projekta za građevinsku dozvolu za izradu kompostane na deponiji, nadležno ministarstvo izdvojit će 4 miliona dinara, kaže gradonačelnik Vasić. Ovde će biti izgrađena hala sa platom. Uloži se negde oko 60 miliona dinara, od toga 40 miliona je podrška Ministarstva za zaštitu životne sredine. Ali da bi ova hala bila u funkciji, potrebno je uložiti još otprilike toliko para u samu halu i još oko 100 miliona dinara u postrojenje i mehanizaciju koja će upravljati sekundarnom separacijom. Dakle, ima još dosta novca da bi ovaj objekat koji je ovde počeo da se gradi profunkcionisao. Negde iza tog objekta, tamo gde su sad ovi nagomilani materijal šljunka, bit će kompostana. Dakle, želimo da biljni otpad koji može da se iskoristi dalje, da se odvoji, da se ne skladišti, da se ne deponuje i ne sahranjuje ovu deponiju. Već smo dobili podršku Ministarstva za izradu projekte dokumentacije za kompostanu. U narednoj godini treba da zaživi projekat primarne separacije otpada, zašto smo isto dobili podršku Ministarstva od nekih 700.000 eura. Direktor regionalne deponije Nebojša Ivanov kaže da je u prvoj fazi izgradnje hale za sekundarnu separaciju vrednost radova oko 500.000 evra. Što se tiče konkretno linije hale za i montiranje linije za sekundarnu separaciju sa uređenjem, znači postojećih neophodnih platoa i neophodnih nasašnica, cela predračunska vrednost je negde oko 1.800.000 eura. Mi, podrška ministarstva zaštite životne sredine i naše sredstvo obezbedili smo u ovoj fazi 500.000 eura. Sa tih 500.000 eura urađujemo deo saobraćajnice i deo platoa i kompletno se završava hala koja ima negde oko 1.300 kvadrata. Druga faza je da obezbedimo dodatna sredstva negde oko 500.000 eura koje će komplet građevinske radove da završi uređenje saobraćajnice, nov pristupni put, hidroinstalacije, energetsko napajanje i sve ostalo. I očekujemo da tokom ove godine iz tih razgovora koje imamo u Ministarstvu zaštite životne sredine budu obezbeđena ta sredstva. Gradonačelnik Vasić ističe da je juče otvorena dokumentacija javne nabavke za izradu dokumentacije za zatvaranje postojećih smetlišta u industrijskoj zoni. Kada je reč o zaštiti životne sredine i težnji da Pirot bude ekološki grad, Vasić kaže da će tome doprineti završetak radova na postrojenju za prečišćavanje otpadnih voda. Pirot ima čisto zemljište, čistu životnu sredinu, mnogo toga još treba uraditi da bi imali čist vazduh u onoj meri u kojim to želimo. Mislim da je mali korak će biti možda veći od oktobra, od nove toplotne grejne sezone, ako pređemo, a mislim da ćemo i to ostvariti, da koristimo umjesto energenta mazut, energent gas, već će to biti poboljšanje kvaliteta životne sredine i vazduha. Drugi neki korak u tom smislu bit će da pozivamo individualna domaćinstva da se priključuju na to planu. U ovim uslovima čini mi se da se mnoga individualna domaćinstva odlučuju da koriste grejanje na drva, što koliko mi žele da priznamo ili ne, ipak u zimskim mesecima utiče na loš kvalitet vazduha, tako da ima još mnogo posla u ekologiji u Pirotu. Investicije u oblasti kvalitetnog upravljanja komunalnim otpadom i uvođenje sistema primarne i sekundarne separacije otpada doprineće da se ovaj posao odvija u skladu sa evropskim standardima.